Zahvaljujem, gospodine Bečiću, dame i gospodo narodni poslanici. Iako za razliku od nekih poslanika koji slepo veruju tuđim očima, ja verujem svojim očima. Zakon iz 2009. nije sprečio ni Vladu Republike Srbije do 2012. ni upravu grada Beograda do 2013. godine da budu najveći razvojni centri u regionu. Investicije od preko 2 milijarde prosečno, 3 mosta u Beogradu za 5 godina, milioni kvadrata godišnje. Očigledno je u pitanju amaterizam i nesposobnost. To što smo na doing listi 186. To je iz prostog razloga što ste smenili Demokratsku stranku iz vlasti u Beogradu, koja je do tada veštački zbog 100 miliona godišnjeg prihoda u budžetu povećavala mesto Srbije na doing listi na 169. Nasledili ste 169. mesto, došli ste na 186. Čestitam, od 191. Koliko god se trudili i nakon ove žustre rasprave da govorite o tome koliko su poplave bile završene, bio sam pre nekoliko dana u Velikom Polju, ja ne znam da li imate svest o tome da ljudi nisu zadovoljni, da njihovi domovi dalje nisu obnovljeni. Kada je u pitanju Krupanj, Smederevska Palanka, Paraćin, Svilajnac, situacija je manje više ista ili slična. Obnova nije završena, obećali ste 1. septembra prošle godine. I glasat ćemo za zakon kada je u pitanju produžetak obnove, zato što i mi smatramo da niste dobro radili svoj posao. I daćemo vam još malo vremena. Kada je u pitanju zakon o konverziji, o tome ću reći u svojim poslednjih nekoliko minuta koliko imam nešto više o tome.